deci on, bei. Ja ću abrati da gledam. Što brže. Pojde, sad će speedrun nam o competitive match, jel te. Ja idem mid. Ja idem mid. Ja kažem ja ću, aj ovaj retard da sam. A lagu je lik jebot idu. Info, info. Ko sad? Aj čuti jebot. Pa ne vidim, ne vidim. A bre, ne mogu da hodam. Oha, lagu. 111. Upo. Ne mogu da hodam, bre. Ajmo, bunny hop, bunny hop, bunny hop. Tu nije bunny hopa, loru. Beki, sruši sve met koje može putet, posto će putet kurec. A. Upala se. Došlo. Ta defa nema, nema... Mar, bre. A, čovjek mi. A, dva čovjeka mi, dva čovjeka mi. Low, ovaj desno, low. Opet mi baguje, daj bre, igri. Bomba! A, ubio sam ga s bomb. To je neki nespička što mi ubio. Palas, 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 palas. O, brate moj. Darku, ne možete kreći, gledaj ga. Ajmo kopiti. Opa, dole, leđa. To Dark. Bomba! Ej, jebi ga, ja bacio bombu. Gdjele jebat ću tma musim... Bolim kurac. E pa konju, ja sam Matrix, ali Trixman. Ti, ti si idiot. 142. Jeb. I nabijem ti ga do dna. Darko, nešto laguš. Ne mogu tele. Besu. Portuj. Ajde me, šta si slušao? Ne! Osegam, osegam, osegam. Kaj debili, kužec. Ne, no, no, evo, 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 gledaj, gledaj, moj lepši digl, evo ti. Aaaa, pucam još jedan, u pomoć! Bumbo, ne! Udi stušalice, molim te. Ubio sam Darka z bomb. Jevo ti, ne mogu biti. Idu kuru. A ne, nema, ne. Gdje što piše Meltox vs terorist, već to? Ajde, idem u kurac. Kofi se, kaže. Kaže, kofi se, ajde, idem u kurac. Gdje, bre? Gdje ćemo, gdje ćemo, bej, gdje ćemo, brate, ne znam, gdje. Ušte vi bombu, imam MP, ajde mid. Ne kuži neku bombu. Ušte bombu, jao. Ajde, idemo na... Ajde... Ne, ovo, nećemo, nećemo. Šta je to, jaa? Čifte, čifte, bre. E, ćeš dodeći mi. Čuti, bre, znam ja da znam. Imaju AWP, sad smo ga najbali. Ti, ja i svi. Čuti. Čuti. Evo, šta sam ti rekao, šta sam ti rekao?
Minus 59. Ajde, Minus 59. Ace, Ace sam uzao, Ace!